Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dragi i poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, sa nama je ekskluzivni gost, novinar, urednik, DJ i multimedijalni umetnik David Vartibedijan. Poštovani i dragi Davide Vartibedijan, došao u moju emisiju Brutalni dobronamernik. Neću biti brutalan prema tebi, jer ti nisi zaslužio to iz više razloga. Pričat ćemo o tome tokom emisije. Da li si dobro, da li se osjećaš komotno, možemo li započeti emisiju i da li si spreman? Spreman. Dobro. Pa ako se slažeš da krenemo. Samo napred. Diplomirao si 1987. godine u školi za industrijsko oblikovanje. Ja mislim da zaista neke te stvari o godinama ne moramo uopšte da, dobro, da pričamo sad. To je bio odsek za grafički dizajn u Beogradu, a nakon toga upisao fakultet likovnih umetnosti u Beogradu, na kome si diplomirao 1992. godine. Otkud ljubav ka likovnom stvaralaštu i likovnom izražaju? Od kada ona kod tebe datira? Verujem od same najradije mladosti. Da li sam u pravu? Jesi u pravu, dakle, verovatno postoji neko prvo platno, odnosno sasvim sam siguran da postoji kad sam bio mala beba. Greškom sam se dočepao nekih flomastera, dakle imao sam 6-7 meseci i žvrljio sam celo platno po kome sam ležao, dakle, odnosno koje mi je bilo u krevecu, e, to mi je prvo platno. Tako da od tog prvog platna, dakle od najranijeg detinjstva, a na svu sreću i otac i majka su, otac je bio, jeli, dakle, likovni umetnik, majka se amaterski bavila time, ali ovaj komercijalno je najuspešniji od svih nas. Tako da, eto, to je to, a onda su došli, što ja mislim da današnje deca nemaju, posle slikovnice su odmah došli stripovi. Pričat ćemo o tome. Dakle, od stripova kreće u stvari to čime čovek želi da se bavi i sve, pa onda normalno dolazi srednja škola i fakultet. Na fakultetu obično ne naučiš ništa osim samo nekih tehničkih stvari, ali okej, to je bilo to. Baš bi se nadovezao na tvoju priču. Učestvovao si na 18. izložbi porodice Vartibedijan, pomenuo bi tvog oca Miodraga, majku Dušanku i sestru Ana Mariju. Od 1994. do kraja 2005. godine održano su u muzejima, galerijama, centrima za kulturu, širom Srbije, Crne Gore i u kulturnom centru Farinera del Clot u Barceloni u Španiji. Međutim, ja ću samo to da dodam, Viska Barsa. Tako je, hvala što sam to propustio, hvala što si dodao, a par 10 do 13 samostalnih izložbi od 2012. si održao samostalnih izložbi začuđujuće. Želeo bih da te pitam kakav je osjećaj živeti i odrastati u jednoj umetničkoj porodici? Pa mogu da ti kažem naporan, jer svako mora da nađe svoj deo ovaj prostora gde bi mogao da radi. Da se iskaže, jel da? Ne, da stvara, nego mislim na fizički deo. Dakle, tebi je potrebno da stvaraš. Kao neki atelje, da. Pa, otprilike, dakle, potrebno ti je nešto. Na svu sreću, ajde, ja sam više primenjaš, iako sam završio likovnu akademiju, ja se više bavim tim primenjenom umetnošću, dakle, radim ilustracije, grafiku sam završio, ali grafika je sad postala digitalna, tako da ne moram više da mažem ruke sa bojom i da glačam kamen ili da sređujem ploče za grafičke otiske, dakle, sve se to sad radi u digitalnoj tehnici. Putem kompjutera, tako? Pa, normalno, da. Kompjuter ti je, generalno, služi da finalizuješ ceo rad. Osnova je i dalje uvek treba da bude olovka, pošto ja ne mogu da se snađem sa
tablama za crtanje i sve. Tabletima onim? Ne, ja to ne mogu, nemam ruke, numem, što se kaže. Da ne pominjemo našeg kolegu i prijatelja Jakšu Vlakovića, koji to radi uporno, dosledno, jel da? Dobro, on je mlađi. On je mlađi. On je mlađi i on je više ta generacija, ja, dakle, to ne umem, probao. Nula bodova od mog probanja, tako da, eto, to je to. Dobro. Tvoja sestra Ana Marija Vartebedijan je vrhunski slikar i profesor. U kojoj školi predaje... Doktor. Doktor, izvinjavam se. U kojoj školi ali predaje... Ali ne piše recept. I možeš li mi reći nešto više o njenom slikarskom i vizualnom radu? Ona je najupornija od svih nas i svaka je čast na tome. Evo, upravo priprema i novu izložbu koja će se dogoditi u novembru mesecu u galeriji Singidunum. Dakle, sve ono što ja radim, ona radi suprotno. Ja gledam da svaki moj crtež može da stane na skener, a ona radi platna koja su veličine 2 metra sa 3 metra. Tako da, onako, poprilično je to grandiozno, čak i slike kada su je po njoj malog formata, to je 50 puta 70 minimum, što... Kojim tehnikom ona se najčešće služi? To je sad akril. Akril, jer je akril prijemčljiviji, odnosno bolji za rad od uljenih boja, tako da sada je akril i jednostavnije i od akrila ne smrdi kuća. Razumem. A od moje grafitne olovke ovaj ne smrdi ništa, na svu sreću, samo da se skener ne pregre ovaj koliko skenira. Dobro. Da li likovnu kulturu i likovni izražaj talenat svoj doživljavaš kao svoj lični vid slobode? Slobode u smislu da ga izraziš, da se izraziš onako kako baš ti hoćeš, bez ikakvih stega, ramova, predrasuda, pred okolinom i svetom, onako, upravo onako kako ja to činim sa svojom poezijom i kroz nju samu. Postavljaš pitanje slobode. Sloboda je jedna vrlo čudna stvar. Jedna, može se reći, nedefinisana, ne mogu da kažem da je pojava, ali nešto nedefinisano, nešto što je apstraktno. Tako da, u principu, moj rad, dakle, ja izbacujem nešto iz sebe što meni znači da izbacim iz sebe kada crtam, a generalno kada radiš neki naručen posao. E sad, pitanje je koliko ćeš da uložiš sebe u to ili ćeš to da izošljariš, doduše uvek mora da bude na nekom profesionalnom nivou. Ali kada radiš sam za sebe, za svoju dušu, da li radiš... Kakvu dušu? I? Pa ono, kad me pitaju ili imaš nešto sitno, ja kažem imam dušu. Mislim, znaš, kao duša je jedno... Ali mora da nešto radiš za svoju dušu, ne radiš te samo za pare. Kamo sreće kad bi radio sve za pare. To bi bilo divno. Sad bi već verovatno bio neki tajkun ili nešto da radim sve za pare, ali ovako nisam tajkun. Šta da ti kažem? Da, kada radiš nešto svoje, imaš kao taj nagon da to bude samo tvoje. Međutim, ne treba da bude samo tvoje, jer ako čovjek pravi izložbu, ako radi nešto, ako nešto publikuje, neku knjigu i nešto, to dakle, automatski nije samo tvoje. Da, Davide, ali mislim na početcima tvojim. Sjeti se početaka. Ja se početaka ne sjećam, to je bilo davno u prošlom veku, da ne kažem u prošlog milenijuma. Dobro. Kad smo kod prošlog milenijuma, 85. godine prošlog veka, počinješ aktivno da se baviš grafičnim dizajnom. Istovremeno se baviš i crtanjem stripova, znači, dakle, stripova koje objavljuješ u omladinskom časopisima Non, Mladost, Naš strip i učestvuješ u radu strip društva. Oni su se dali prevariti, dakle, zato sam i objavio.
Jel da? To je to. E, sad, pitao bih te ja nešto. Čini se da ti ilustracije i strip idu od ruke. Koliko uživaš u njima i stvaranju istih? Da li ti nekad ponestane inspiracije? Konkretno za strip. Da. Najteže je pronaći scenariju koji meni odgovara da ja to vizuelno predstavim onako kako mislim da bi to trebalo da bude predstavljeno. Dakle, da li ti naručioci daju i ide? Nema to naručioca i ničega. Stripove sad radim isključivo za sebe. Možda će jednog dana biti sabrani u nekom strip albumu. Odnosno, imam već načelni dogovor da to bude, samo bi trebalo da napravim još nekoliko stripova. Sada sam sveden na to da strip radim u kratkim formama, dakle 3-4 table koliko mogu da isteram u jednom grafičkom prikazu. Jer za razliku od mnogih mojih kolega koji rade stripove, oni ne mogu da spavaju, nemaju vremena ni za šta, oni kao to profesionalno rade. I, da li misliš možda na Lea? Mislim i na Lea Filipovića i da. Na dosta drugih ljudi koji se profesionalno bave stripom, koji žive od toga. Ja ne živim od stripa jer nemam to strpljenje koje je potrebno za strip. Dakle, kod mene je sve ekspresivno, a što se tiče ilustracije, najveći problem za bilo koju ilustraciju, da li je ilustracija za moju knjigu, za Počivši politikin zabavnik, za knjigu o Josifu Pančiću i sve, najteže je da ja smislim kompoziciju i šta ja hoću da bude dominantno, kako ja to hoću da predstavim. Dakle, to je samo crtanje i sama realizacija nije toliki problem koliko je problem ideja kako ja to hoću da napravim. Dakle, više meni vremena prođe na neko razmišljanje, mozganje i razmišljanje o tome nego na samo crtanje. Ja bih htio da te pitam, Davide, da li se možda umoriš od svega ponekad? Beograd je surov grad, a asfalt je vreo. Beograd je surov, pa surov je u bilo kojoj drugoj metropoli, pretpostavljam, pošto mi i dalje imamo svega 1.700.000 stanovnika ovde u ovom gradu, da ne pričam o tome koliko je, dakle, cijela naša država ima 7 miliona ljudi, ali pa to je ono pola Londona, pobogu. Tako da, a da se čovjek umori se, jer jednostavno ovde potpora nekih institucija i nečega je mizerna. Pitaću te o tome na kraju. Tako da, jednostavno, ali iskreno, pitao bih te. Ako sam odabrao da se bavim time, onda se bavim time. To nema, sad neću. Da, ipak neki nagon, poriv postoji u tebi. Čuo sam ja i za taj nagon i za poriv. Nagon je dobar bend, sada ima hardcore bend novi. Eto. Nagon? Da. Da. Iskreno, voliš li više Beograd nego Los Angeles ili New York i zašto? Beograd je moj grad, a najviše volim Barcelonu. Ja imam jednu pesmu u novoj knjizi. Da. Ali recimo, kada si pomenuo sve to, dakle, Beograd je u jednom momentu, dok sam odrastao, dakle, imao možda isti taj subkulturni naboj kao što su imali LA ili New York, ili čak i London. Imao je. Kada? Više ga nema. Dakle, to ti je sredina 80-ih. Prepostavio sam. Sredina 80-ih do pred kraja 80-ih. Tada je kao to funkcionisalo. Međutim, samim tim što je Beograd geografski koliki je i sa stanovništvom, to je imalo jedan ograničen domet. Beograd je i nekako ezoterični grad.
Pa, ne bih se upuštao u to, zaista ne znam, jeste, kao mi ovde imamo svašta, ali to se jednostavno ne koristi. Ne koristi se na pravi način. Nešto posle tog zlatnog Beograda, tih 80-ih godina... Pa možda je to više fama o zlatnom Beogradu, ali ja pamtim to vreme i meni deluje da jeste. A sada... ja pamtim kraj 80-ih, a posebno pamtim ovo što ćemo sada pričati, jeste što si dizajnirao muzički časopis Rox 94. godine. U tom magazinu Rox si mi kao urednik prvi dao priliku i prostor da se javno kroz muzičke CD recenzije oglasim. Da nije bilo tebe, dragi uredniče Davide Vartevedijan, ko zna šta bi bilo dalje sa mojom novinarskom karijerom, jer ja tada, pa ni dan danas, nisam imao nikoga da stoji iza mene, da me gura, nisam imao vezu da pišem za recimo Blic, Večernje novosti, Pravdu, sve te dnevne novine za koje sam 10 do 15 godina kasnije pisao spontano, zaslugom kvaliteta mojih tekstova, ali prvenstveno zahvaljujući iskustvu i prilici da pišem u tvom Davide Rox magazinu, gde sam prvobitno primećen i prihvaćen. Poziv da gostuješ u mojoj emisiji i podcastu Brutalni dobronamernik TV Danga kanala je samo jedan od sijaset razloga i argumenata zašto ti, Davide, moraš biti pred kamerom moje emisije TV Danga kanala. Ja ti se na tome zahvaljujem što si došao i bio moj gost i što si me primio i nemam na čemu. Još jednom i ovako javno ti se zahvaljujem što si me 94. godine primio da pišem uz Branimira Loknera, Aleksandra Žikića i tebe kao urednika tog Rox fan magazina Rox. Jer da nije bilo toga, možda se ja i ti ovde ne bi danas razgovarali. Ja ne bi bio... Kad već pominješ Rox, ja sam recimo... Koliko je brojeva izašlo? 11 je veše. Kamo sreće da je izašlo 11. Koliko veše? 7. 7? 7 je izašlo, ali recimo isto tako kao što si ti došao da pišeš u Rox, tako je svoje vremeno sam ja imao 88. godine sam pravio fanzin koji se zvao Metal Rox. Pitaću te o tome. Jel mogu sada? Možeš. Da ne moraš da me pitaš. Može. Dakle, krenulo je od fanzina i od toga što sam non-stop kupovao ploče. I samim tim, dakle, bio sam upućen u to sa drugarima, nekim tadašnjim iz benda i sa još ljudima koji su se interesovali. Dakle, krenuli smo da pravimo taj fanzin. I zahvaljujući tom fanzinu je Vlada Janković, Jet, koji tada sam uredno predstavljao fanzin, dakle, putem Radio Beograda 202, odnosno Hita 202, Jet je mene odveo u pop rock da piše. I to je ta kao neka spona, potrebno je da vidiš da nekoga nešto interesuje i da je dovoljno i da ima dovoljnu želju da bude istrajan u tome. Jer je, sada mislim da je generalno problem da većina možda nekih budućih, uslovno rečeno, novinarama, da je to danas poprilično degutantno biti novinar sa ovim svime što se servira. A i što se nudi? Pa, dobro, nudi se svašta, ali sada imaš... Ne, nego od populacije koja je potencijalni novinar. Svejedno, ali sada ima podcasti, ima ovoga, ima onoga, ima interneta, ima... Postoji strašno mnogo stvari koje nisu postojale u onome. Tako je. Ali je potrebno da ima nešto gde je nešto sažeto. Jer ti možeš sada da juriš na 68 nekih sajtova i ne znaš šta tražiš. Možeš da slušaš 40 podcasta, da gledaš 30 podcasta, 100 podcasta, isto kao otvoriš Netflix pa gledaš one serije, otko znaš šta da gledaš.
mislim, poprilično je sve konfuzno, a svega ima. To je zamka. Hoćeš se vratiti na metal rock? Metal rock se meni poslužio samo kao ta neka odskočna daska i onda kada je propalo, dakle, pop rock je propao je Ćao za koji sam pisao, onda je bilo logično u jednom momentu da se napravi nešto što će da bude prozin, dakle, ne fanzin, nego prozin, nešto što izgleda bolje od fanzina, da se pojavi. Nažalost, sve je to bila jedna pionirska želja. Ali je uradila u određenom periodu, je završila neki posao. Dakle, scena nije nestala i dan danas postoji gomila nekih pretežno punk fanzina koji rade bez obzira na sve. Dakle, kao Get on the Stage, na primjer. Ne znam kako se zove zaista, ali on je profi, ja znam. Vidim da ih ima. Prema tome, mislim, potrebno je da ljudi budu uporni. E sad, i to je ono generalno pitanje, šta nekome lično znači to, da li on održava scenu sa tim, da li je to njegovo lično zadovoljstvo ili radi to zbog eventualno nekih para. Ako radi zbog para, to je nula bodova. Tako da, sve je danas mnogo, mnogo drugačije nego što je bilo u vreme stare Jugoslavije. Vreme ovaj ex-SFRJ je totalni cirkus. U tom momentu, ako te puste tri puta na radio, Ti si završio posao, a ako se pojaviš, na primjer, u tadašnjem jutarnjem programu RTB tada, ili na zagrebačkom nedeljnom popodnevu, ti u tom momentu, posle toga, ti ćeš da imaš 10 svirki sigurno. Da. E, samo što smo mi tada kao bend u kome sam, koji sam oformio, gde sam bio najgori svirač, ali sam uspešno organizovao. Mi nismo shvatili uopšte to. Mi smo bili klinci. Kao, ti ne kapiraš šta tebi znači ta mogućnost predstavljanja. A te mogućnosti predstavljanja ti više nemaš sada. Nema. Radio si brojne plakate, omote diskova i muzičkih kaseta od 90. do 93. godine. Kako je to tvoje iskustvo? Sa kojim bendovima ti je bilo najlakše sarađivati, a sa kojim najteže? Možeš li neke izdvojiti? Ne mogu da izdvojim, ali zaista napravio sam ili u saradnji sa mojim kolegama i sa nekim dragim ljudima dosta omota. Mislim da ih ima preko 70-80 sada. Samo da kažem da je najgluplja stvar, odnosno najgora stvar, kada bend ne zna šta hoće, ali hoće, a onda ti napraviš, a onda to nije to. Ali oni i dalje ne znaju šta hoće i... I nisu zadovoljni, jel da? I nisu zadovoljni, A ne znaju šta hoće? Ili kada izdavač, ako izdavač treba da finansira izradu omota, on kaže, što to toliko košta? Pa ti samo složiš ovo. Jeste, majstore, ali to slaganje sam ja učio 30 godina. Da. I to što... Što nije samo uradio... I to što meni možda treba 2 sata, pola sata, 5 minuta za to. Izvini, molim te, uradi sam ako znaš. Tako da, generalno postoji onaj famozni tarifnik. Pustite me da radim šta hoću, to je 100 evra. Pustite me da radim šta hoću, ali ako vi stojite nadamnom, to je 150 evra. Ako vi imate ideju kako to treba da izgleda i stojite nadamnom, to je 200 evra i tako dalje. Mislim,
sad cena je tu bezvezna, što sam rekao, kao to je to. Ali je princip jasan. Princip je jasan, sve ostalo su nijanse, da reče neko, da. Radio si kao dizajner plakata za akademiju. Ma, koliko je to dugo trajalo, godinama? Ma, to je trajalo dok sam DJ-isao po klubu Akademija, odnosno klubu FLU-a. Ali ne samo u Akademiji, u Vrtoglavici i mnogim drugim klubima. Ma jeste, ali to su sve minorne stvari i to se nekad radilo zaista ono kao pionirski. To sam planirao posebno da te pitam. Ma, sve je to bolje. Ti si kolekcionar ploča, eminentni, godine 89. počinješ da radiš kao eminentni disc jockey u klubu Akademija i ostalim klubovima u Beogradu u krugu dvojke. Živiš u samom centru grada Beograda, što je privilegija odabranih. Kakav je osjećaj biti poznati gradski DJ i na koji način osjećaš vibracije i puls publike u klubu i šta te najviše inspiriše, koju ćeš numeru narodno pustiti? To je, sve ovo što si sada naveo, to je nekada postojalo. Nekada su ljudi dolazili u klubove, u prostore, da čuju šta ima novo. Dakle, DJ je uvek puštao nešto šta ima novo i forsirao nešto normalno uz odabrane i jeli set listu ili nešto svega ovo što ljudi poznaju do tada. Danas ljude više to apsolutno ne interesuje. A imam ovdje pod pitanje. Sada se sve svelo na neke kafiće i sve je to super. Ja sam zaista radio nekada je na tim... Ja sam bio prisutan na tvojim. Nekada je na tim večerima bilo 1200 prodatih karata, pobogu. A danas ako se u kafiću skupi 30 ljudi, to čovjek može da se lupa nogama u stražnicu od sreće. A da li si nekada dobio novac da bi pustio neku rock pesmu po želji gosta iz publike i koja je to suma bila koja je uopšte toga došla? Sad ti hoćeš o sumama, mislim. Pa to je najbitnije na svetu. Pa suma sumarom jesam. Od toga se živi. Od toga se živi. Živi se kako da ne. Pa koliko bogato se živi? Živi se od divnog beogradskog vazduha, po Bogu. I asfalta, od vrelog vazduha. Da. Mislim, tako da svakome se to dogodi, normalno da neko ponudi, e sad, okej. Mene interesuje koliko je to. U jurima. Toliko nećeš zaraditi za ceo svoj život. Ne. Dobro. Besmisleno, ima ljudi, ali je pitanje, znaš kao, nije DJ jukebox. Da. Nije DJ jukebox. Dakle, u davna vremena ljudi nisu bre uopšte imali tu ono idiotsku ideju da dolaze do DJ-a, pusti ovo, nego majstore, ti si došao i slušaš šta čovek pušta. A ja sam jednom, sećam se... Kakvu ideju ima. Ja se sećam jednom... A sada je sve to onako, Čekaj, Davide, u Vrtoglavici, kod Titora, je li tako? Dobro, da. Ja sam ušao u klub i zamolio te da pustiš pesmu The Dope Show od Marilyn Mansona. Dobro, ti si ušao, da, tebe znam. I to je drugačija varijanta. Jesam pustio ili nisam? Pustio si od Marilyn Mansona The Beautiful People. Odlično. Znači, Dope Show se nije uklapao u ono što je išlo i što je trebalo da... Što sam ja smislio da ide posto. Dakle, ja kad radim imam neki... Kada DJ-iš, imaš neku ideju... Viziju. Gde teraš. Da. Uvijek je moguće da ti odeš malo sa strane, levo, desno. Ali kao imaš ideju šta hoćeš. A što kažem, okej, kao...
Sada, pošto više nema tih klubova, to se preselilo na neku drugu vrstu muzike, pošto više nema klubova... Koliko je trajao tvoj set tada? Se to bio jedan set, pa pauza? Ma jok, to i dalje traje, ako ćeš da radiš, to traje minimum 4 sata. Jel da? Ti treba za 4 sata da imaš, generalno, u sat vremena ide oko 17-18 pesama. Tu nekde. Ako puštaš Ramonce, ide 30. Ali ti imaš 17-18 pesama, dakle, bilo je raznih egzemplara ljudi koji su probali da puštaju muziku i onda on izračuna kod kuće otprilike ono kao, aha, dobro, to je to, ja ću pustim ovo, pa ću pustim ovo, pa ću pustim ovo, pa ću pustim ovo, majstore. Da, to se tako ne radi, ali to da? Se tako, odnosno, oni misle da se to radi i onda ćeš ti lepo da spremiš 72 pesme i kažeš, ja sam DJ, idi, molim te. Dakle, ti za te 72, što generalno projektuješ da ćeš da pustiš, ti mora da imaš, recimo, oko 300 pesama spremnih. U rezervi? Da, sve ukupno da imaš 300. Pa da, i ti imaš onaj kofer sa, ceo sa diskovima. Da ne pričam o tome što je, kada sam počeo da radim na akademiji, tada su diskovi bili ono, retkost, tek su se pojavili. Da. Dakle, pričamo o 89. Tada je bilo mnogo malo stvari na disku, dakle ti izigravaš tovarnog magarca koji vuče dva kofera. Da, ali kasnije si ti DJ išao sa pločama. Jeste, počeo sam sa pločama pa sam prešao na diskove. I sada se opet radujem kada ponekad puštamo Metropolisu sa pločem. Tako je, lično sam te vidio kada nosiš ploče u kesama, u torbicama. Ne nosim u kesama, nosim u cegerima. U cegerima, izvinjavam se. Brendiranim cegerima. Ali generalno, sada je ok kao laptop, baš kao super, ti imaš svoj laptop, imaš nešto, imaš dobra dva DJ programa, možeš da radiš. Ali kad vidim da ljudi dolazi kao, došao sam da puštam muziku, gde ti je muzika na telefonu? I ti, majstore. Nemoj da pričaš. Šta ćeš ako te neko zove, mislim? Kako ćeš da se onda javiš, a ti puštaš muziku sa telefonu? To stvarno prvi put. Događa se. I ima takvih primjera. Tvoje iskustvo biti urednik, ilustrator hit strane prestižnog lista Politikin zabavnik, ja mislim bar 5, 6, 7, ako ne i više godina si bio urednik, ilustrator hit strane prestižnog lista Politikin zabavnik. Pa, urednik sam bio 5 godina, 7 godina sam radio, pa da, ilustracije za rubriku, dakle urednik sopstvene rubrike, bilo je dobro, ali i tu opet čovjek kada radi tako nešto moraš da imaš vrlo self control. Dakle, ja... To je svakog petka izlazi, mora da se bude tačan i precizan. Tačan i precizan, to zna tehnički urednici u zabavniku, znaju koliko sam ja tačan i precizan, čekaju u petak do podneva da ja pošaljem tekst, a kada pošaljem tekst utorkom, onda se oni iznenade i naprave verovatno slavlje tamo, dakle, ne moraju da čekaju do deadline-a. Ali, generalno je tu problem nije. To je samo da varijanta da moraš da vodiš računa kome se obraćaš i ko čita Politikin zabavnik. I da to me interesuje. I da to budu relativno teme koje su svima poznate i da jednom, isto kao u DJ-ingu, dakle ti ćeš, ja imam 4 broja mesečno, do 5. Naravno. Zavisi. 3 broja pišeš o nečemu što bi svi trebalo da znaju, što je vrlo diskutabilno, ali pišeš o nečemu što bi svi trebalo da znaju. U jednom broju možeš da podvališ nešto sa čime hoćeš da upoznaš ljude, dakle nešto totalno novo, za što nisu čuli do tada, i jednom mesečno treba napišeš nešto o domaćoj sceni.
što je najveći problem. I kao tako moraš da... To je vrlo odgovorna vez, odgovorna. Tako moraš da se postaviš, a onda se javi čitaoc koji kaže, ko su ti Foo Fighters? A što reka, ako ti gledaš ko su Foo Fighters, onda nemoj da čitaš to zdravo. Da li je moguće? Jeste moguće. Tako da, eto, to ti je to. U mladosti, ne kažem da si star, prosti, molim te, ali... Ne, ja sam rock star. Ti si rock star. Ja sam star i slušam rock. Da. Si svirao u heavy metal grupi Scarlet, ali grupa osim nekoliko nastupa na TV i radio programima i nekoliko koncerata nikada nije izdala zvanično izdanje. Prestala je da radi 1991. godine. Reci nam nešto više o tom periodu postojanja grupe Scarlet i radu sa vokalom Vladanom Vitezovićem i ostalim muzičarima. Ti si svirao gitaru u bendu Scarlet. Reci nam o ostalim članovima nešto više i o tom periodu i tim pesmama. Bili smo mladi, bili smo lepi. Imali ste dobre pesme? Pa, imali smo, malo smo ih koristili, smo se čuvenom Bregovićevom krilaticom, pamtite me po pesmama vašim. Dakle, ono što ti se svidi, to jednostavno pozajmiš i nadaš se da to nikad neće postati veliki hit, za razliku od pomenutog gospodina Gorana koji je ćapao velike hitove. Mi smo se trudili one koji nisu baš bili toliki hitovi. Dogodile su nam se i neke naše kompozicije. U svakom slučaju... Na primjer, se sećaš neke imena? Sećam se, ali neću da kažem ime, jer bi onda sve ove druge... A da. Tako je. U svakom slučaju, bilo je tu strašno puno dobrih muzičara, neki od njih su i dan danas aktivni. Jedan od njih svira gitaru u grupi Galija, izuzetan gitarista Dragutin Jakovljević. Borko Ristić, jedan od naših najboljih gitarista, je Borko Mitić, pardon, bio u bendu jedno vreme. Vladan Vitezović, koga si pomenuo, Vladan je možda bio najbolji pevač u bendu. Vidim da je on nešto sad opet aktivan. Aktivan sa bendom u Banja Luci, inače bio u grupi Tina iz Užica sa Srđanom Milivojevićem i ekipom. Da, Srđan je isto svirao gitaru, tako da bilo je tu dosta, međutim, kao što sam malo pre rekao, jednostavno nismo shvatali šta se nama nudi i koliko... A kako niste shvatali? Nismo shvatali, bili smo... Pa ne, ne, ne. Koliko si imao godina tada? Bio sam... 91. Dovoljno. Dovoljno da misliš da sve znaš, a ništa ne znaš. U 23 godine si dete debil, generalno. Dobro. Davide, kako ti vidiš srpsku rock'n'roll i metal scenu danas i onu, recimo, scenu 80. godina 20. veka? Možeš li je uporediti i dati neke paralele? Pa, generalno, bendovi koji su onda svirali su, isto što sam rekao i za nas, nisu kapirali šta treba da rade i jednostavno radili su to sa srcem, ali laički. A bendovi danas znaju šta treba da rade, međutim, sada je problem prezentacije tog njihovog rada i generalno mislim da svi bendovi danas koji postoje, dakle, da li su to Nemesis, Jenner, Infest, uglavnom ta tvrđa struja, ekstremnija struja, oni mnogo bolje sviraju nego što smo mi usvirani, moderni. Ikada svirali i imaju, na svu sreću, oni sada imaju te, i po festivalima i po drugim prostorima, imaju mnogo bolju tehničku podršku. Sada Bina... I logističku. Logističku, Džene, tu se i dalje svi snalaze sami.
Mislim, ali sada ti je, zvuk je uglavnom svugde dobar. Sada čak postoji i svetlo. I svetlo koje... koreografija. Koje izgleda kako treba. I sada ti ne možeš da, ko što sam zagovorio ispod davnog dana, radili ono kao, razapneš crno platno od 5 metara, pa slikaš po njemu, pa se ispisuješ logotip, slikaš nešto, ko budala nekim projektorom, sada lepo ubaciš USB, postoji LED ekran, iza sve ti se vidi, sve je lepo, super, mislim, tehnički bendovi danas mnogo bolje rade i čak postoji nekoliko producenata muzičkih koji umeju dobro da upakuju te snimke, da to bude dobar audio. Ti ga da slušaš danas, ako ćemo da kažemo da su Griva, Doktor Stil, Osmi Putnik, neki od tih bendova koji su bivstvovali 80-ih, bili heavy metal, što je prilično jedno široko pitanje, nema veze, ako je Europe heavy metal, onda je i Kerber heavy metal, mislim, i tako dalje, važi. Ti snimci tih bendova, pogotovo Osmog Putnika, na trećem albumu, to zvuči kao sprnja danas. Dakle, ovo danas je tehnički savršeno, svi bolje sviraju, svi su preko YouTube-a ili bilo čega, znaš, kao imaš kako se svira skala, kako se svira ovo, kako ćeš pojačalo, da super kao sve. Samo je problem kako to da izađe. Ekstremni kad nema TV emisija o rock'n'rollu i heavy metalu, nije pojenta, nema radio emisija, nema prostora u medijima. Nema ni podcasta koji... U mediji ima super, imaš, ili imaš Facebook profil, imaš? Imao. Plati 10 evra, vrte će ti se reklama, doći će do nečega. Dakle, svaki band to može, pitanje je šta band hoće. Ali Davide, ali, moram da ti reci... Jedna stvar, ne smemo da zaboravim. Jednu jedinu stvar, dakle, radio sam kao promoter za inostrane bendove. Jeste, dovodio si koncert bendove. Radio sam uglavnom u ekipama koje su radile na tim koncertima. Dakle, tamo se bendovi bave time. A kod nas su bendovi i dalje. Jedan radi kao konobar, drugi je zaposlen u banci, treći radi ovo, četvrti radi ovo. Da. To je problem. A ovo mi je kao hobi. Ovo je hobi, a ti imaš samo bendove, čak i male bendove, dakle... Gde žive rock'n'roll 100%. On to radi i on će da ide da svira svojih 90 koncerta ili 120 koncerta godišnje. To će da raspoluti na 250 dana. On je 250 dana na putu. Svaki dan radi to što radi, drugo svi oni žive od merchandise i od svega. I tamo su uređene tantijeme. Ovde su tantijeme vrlo od bilo kakvog emitovanja, ovde je to i dalje na nekom, onako, čudnom nivou. Da vidim, da ti uputim jednu kritiku. Koju? Jedan sajt, tvoj sajt koji je bio izuzetan, koji je bio www. davidsab.rog.com više ne postoji. Njemu si objavljivo recenzije, tekstove, svoju biografiju i koncertne fotografije, izveštaje, šta se ne, on više ne postoji. Zašto? Moje pitanje je veliko. Zašto? Veliko zašto, jer jednostavno nemaš snage više. Nemaš snage, a i nemaš adekvatan, kako da... Nije valjda da si odustao od rock'n'rolla, čovječe? Ne, nisam ja odustao od rock'n'rolla, ja sam odustao od bavljenja nekim stvarima koje ne donose finansijske novce.
Dakle, ali imam pitanje drugo, dakle, ok. Zašto bi ja ulagao non stop u nešto što se meni ne vraća? To je 3000 godišnje. Ili 5000 godišnje. Hosting i domen. Ajde ovako. Izvinjavam. Treba da odeš na koncert. Čime ćeš da odeš na koncert? Taksijem ili... Taksijem, peške, prevozom, inostranstvo, ne možeš da ideš ni taksijem, ni peške. Dakle, ok. Da. To ti je toliko. Da li ćeš biti na spisku benda ili nećeš, opet ti je toliko. Koliko tebe košta sve ovo? Dakle, to nije 3000 ili 5000 godišnje. Dobro, povlačim reči. S obzirom da sam ja pratio generalno, neke godine sam imao izveštaj sa... Iz cele Evrope. Pa ne cele Evrope, ali sam imao 87 izveštaja godišnje sa koncerta. Jeste, to je istina. Ko će da plati pivo koje popio? Da. Aha. Povlačim reči, izvinjavam se. Tako da... Dragi Davide, ja bih hteo da te pitam, šta misliš o umetnicima svetskog kalibra poput Michaela Monroa, Dogs the Moor, Claire Boyce, Marilyn Mansona, Guns N' Roses, Motley Crue, Aerosmith, David Lee Roth i njima sličnima. Misliš li da oni imaju naslednike danas i ako imaju, ko su to na sceni danas? Dosta tih ljudi koje si nabrao žive na rubu egzistencije, odnosno žive od onoga što si malo prepomenuo, tantijema. Od stare slave, jel da? Od tantijema, od toga, od te stare slave i sve je to vrlo problematično, ali ljudi se ne daju i oni to rade, to je kao super. Velike firme kao što su Motley Crue i Guns N' Roses to rade mnogo, jeli, na mnogo većem nivou, ali se to vidi da je to firma, to je ozbiljna firma, to je, Motley Crue je tvrtka, obok, dakle, njihova produkcijska kuća, njihovo, jedna ti je film pre dve godine na Netflixu, ludilo kompletno. Oni su počeli ponovo da rade, samo da znaš. Počeli su ponovo da rade, to što rade, ok, oni su imali, prošle godine je trebalo da se održi ta stadionska turneja koja je bila rasprodata po Americi, dakle, ludilo. Dakle, to su stadioni, nisu hale. Poput Gansa, jel da, stadionska turneja? Nažalost, poput Gansa Vrlucica, da. Ali kao, to je, sad, da li ima naslednik? Ima. Kako da imaš u Švedskoj, imaš bendova koliko hoćeš koji su na tom tragu, kao to je fenomenalno, cijela ta Skandinavija je kao ludilo, međutim, opet se postavlja pitanje, isto koji je ovdje, ti viš, nekada je MTV, RTL bio normalan. Onaj američki MTV. Američki, evropski bio je, dakle, bio je muzički kanal, sada se to pretvorilo u cirkus. Sada se to podelilo na regionalne MTV. Jeste, ali čak i u ono doba, jedno pojavljivanje benda kao što je, recimo, D.A.D., Faster Pussycat ili neko, nije garantovalo tom bendu da će da preživi. Neki jesu, neki i dalje arče, to mislim, važi, kao sve je to super, ali i dalje nema, ko sada gleda spotovi gde se spotovi emituju? Pa nema emisija, nema medija koji bi to prezentovali javnosti. Dakle, ima YouTube. YouTube, da. E, i kako ćeš ti sada da odeš na novi YouTube, svoje vremena mi je pokojni Lemmy Kilmister rekao kada smo radili koncert ovde, Motorhead, to je 2002. bilo, pričali smo nešto i u tom momentu im je izašao album Hammered, što sam ja pitao Lemmy, a nešto su neki
da li će da snimaju neki spot i nešto za neku pesmu. On je rekao, zašto bi to radili dobro kada plaćamo $200.000 za snimanje spota koji će da se pusti jednom na televiziji. To je viđenje. Ne znam da li znaš informaciju, ali kada se Alice Cooper napravio svoj treći comeback, to je bilo 89. sa albumom Trash, prvi spot je bio za Poison. Poison tada, onaj spot onakav kakav je, koji je generalno sniman u chroma key tehnici. Da, oni sa onom crvenom zastavom. Je koštao $1.000.000. Ko bi rekao? Ko bi rekao. A ti sada za 3.000 nečega, ne dinara, normalno, naravno, možeš da napraviš čak i putem mobilnog telefona takav spot. Da izedituješ lepo kod kuće, jeste, sve je to super, sada sve može, ali nema to više tu globalnu mrežu, to je problem. Iako postoji globalna mreža i koja se zove internet. I nema taj efekat. Nema efekat. Od 1992. godine si voditelj na Radio Politika, zatim radiš i na radio stanicama Pingvin i Radio Indeks. Iza tebe je čak 1500 radio emisija. Kako je biti radio voditelj muzičkih emisija, a kako i noćnog programa? Uporedi ih, vodio si jedno i drugo na Radio Politici. Tvoje iskustvo me interesuje. Bilo je zabavno i jedno i drugo. Mislim, noćni program mora da budeš spreman da ti mozak reaguje u sekundi kada se javlja slušalci. Da, radio sam sa Nenadom Mandićem, takozvanim Aknešom. Dakle, to je, mozak mora da ti radi ono 300 na sat, što bi rekao Bajaka, ja mislim 300 na sat. A muzičku emisiju, ok, kao spremiš muzičku emisiju i radiš to što si pripremio. Dakle, ja sam... Da li ti je bio ritam, bio poremećen? Ma bio je i ritam, a bit ću i ja ritam. Nije ovaj problem. Ba ne, nije, ja sam generalno navikao da radim... Da noću radiš, da radim noću i kao to je to. I da izlaziš. To je to, tako da, ali jednostavno, tada je, zvučim kao sedi starac, dobro ga, svaki radio je tada imao nekoliko autorskih emisija. I ako ćemo da pričamo o rock'n'rollu tada i danas, prvenstveno mislim na domaću scenu, svojevremeno imao si u Leskovcu, u Pirotu, u Aranđelovcu, bilo gde, postojala minimum po jedna rock'n'roll emisija, što TV na lokalnoj TV stanici, što radio. I ti si, bend je mogao da ode bilo gde i da gostuje. Dakle, bilo je mogućnosti. Sada sve radio stanice zvuče sve kao da imaju istu playlistu. Pa i imaju istu playlistu. Imaju istu playlistu. Ali bez rock'n'rolla. A čuveni, jedina stanica koja to ima u nazivu ovde. Rock radio. Ja nisam imenovao, ti si imenovao. Dakle, ja tamo nisam čuo novu inostranu pesmu koja je premašila 2000. godinu. A da mi je Maneskin, otprilike. Da, da, da. Mislim, ljudi kao, trenutno u svetu, prošle godine se pojavio novi, odnosno za sada poslednji album AC/DC-a, koji je najbrže prodavana ploča prošle godine. Kao, totalno ludilo, ti ovde nemaš informaciju o tome. Buck Cherry band koji tiražno može da, američki band koji može da ima približno tu neku Aerosmith, Motley Crue liniju, koju sad ono beleže neke vrlo velike tiraže, nešto,
Ovde niko ne zna da oni postoje. I to nije njihov prvi album. I ovo im je 8. i 9. album, da. Otkud ja znam koji. To niko na pomenutoj stranici nije pustio. Pa kako mi mislimo, ovde će i dalje da bude ono, pojam rock'n'rolla ti je kod 90% ljudi koji nisu u priči i koji nisu fanovi te muzike, ovde i dalje je pojam rock'n'rolla dovraga Galija i Dejan Cukić. Pa da li smo i mi normalni? Kao Dodi Bre i dalje misle da je Thunderstruck poslednja pesma AC/DC. Radio si i kao menadžer za nekoliko domaćih grupa, Zaglobljene recimo, i bavio si se organizovanjem koncerata stranih izvođača u Srbiji. Reci mi, koji su to strani bendovi koji si doveo u Beogradu, koji bar jedan do dva napravio? Ne, nisam doveo, ja sam doveo neke relativno, odnosno minorne bendove, a ovo što se radio u organizaciji oko svih tih koncerata, dakle, radili smo celu promotersku tu organizaciju, to su bili Whitesnake, Motorhead, The Cult, Iron Maiden, Blaze Bailey, James Blunt, nemam pojma, šta je, DRI, Totenhausen, gomila tih nekih bendova u jednom momentu. Čak sam radio i prvi onaj, kao PR sam radio prvi onaj Deep Purple ovde, koji je bio 2003. godine i tako. Strašno puno je to koncerata bilo za dosta od tih koncerata sam radio i plakate, markiramo, ne znam, mnogo toga, Paradise Lost, dobroga toga je bilo zaista u jednom periodu. Dobro si setio svega. Pa nisam se setio ni trećine, verovatno, ali od 2005. do 2010. to je bilo zaista impozantan broj bendova koji su dolazili ovde i svega toga što se događalo, nažalost, veliki promoteri koji drže sve to, iako svi ti koncerti idu kroz manje kuće, sve drže velike promoterske kuće, su shvatile da oni ovde gube pare na tome. I zbog toga mi nemamo koncerta više, da ne pričam sada o aktualnoj korona situaciji koja je još više obesmislila sve to. Ti si dobio mnogobrojne nagrade za svoja dela, na primjer 2013. nagrada u časopisa Stripolis na konkursu 11. međunarodnog salona stripa SKC Beograd. Bilo je, da. Nagrada za najbolju ilustraciju na 59. međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu za knjigu Ilustrovani rock'n'roll vodič. Vidjet će to naši gledalci. Kada smo kod te nagrade, ti si objavio ultrapopularnu knjigu Ilustrovani i rock'n'roll vodič, koja se možda može podvesti pod kategoriju za mlade ljude, omladinu, mada i posjetnik za starije. Koliko je ta knjiga imala izdanja? I interesuje me, pošto znam da trenutno radiš nastavak, drugi deo te knjige, do kog stupnja si došao i da li ćeš ubaciti grupe poput Stone Temple Pilots i Pearl Jam u nju? Pazi, došao sam do stupnja ludila sa tom knjigom, pošto je prepravljam već po ne znam nija koji put. A što se tiče toga da je ta knjiga za mlade ili za malo starije mlade ili... Pošto je Pčelica objavila, koliko ja znam. Pčelica je objavila, da, Pčelica je to vrlo zdravorazumski objavila, shvatila. Koliko izdanja je izašlo? Pet izdanja trenutno. Po 1000 primjera, da, sprema se 600 izdanja, izašlo je i u inostranstvo je prevedeno. Tako da... To ima ozbiljnih podataka o tim muzičarima i izdavačima. Ima se, s obzirom ko je pisao, ja sam čudan, ja se čudim da su ozbiljni podaci. U svakom slučaju, da, to je knjiga koja nije postojala na ovom tržištu, a očigledno nije ni na
nije ni u svetskim okvirima, sve se to drugačije malo tamo prezentuje. Knjiga je prilično moj kao subjektivni osvrt na istoriju. E sad, knjiga je on rock'n'roll, jer, dakle, rock'n'roll može da bude za bilo koga i da ne bude ni za koga. Ali kao što bi jedan veliki filozof ovdašnje scene rekao, rock'n'roll je večan dok su mu deca verna. Prema tome, deca treba da budu verni i stariji treba da budu deci i da to prenose deci. Pa ćemo da vidimo dok li ćemo da dođemo. Nadam se da nećemo da dođemo do dna. A što se tiče moje nastavka te knjige, dakle, ilustrovani rock'n'roll vodič 2 / nova generacija. Dakle, to će biti... Češ ubaciti Velvet Revolver i Stone Temple Pilots? Neću. Zašto? Zato što Velvet Revolver je pomenut u prvoj knjizi. Kasnije / Snake Pit? To je pomenuto sve u prvoj knjizi na stranici gde je / Stone Temple Pilots sam razmišljao o njima, međutim, ne. Ali generalno bit će prisutni bendovi koji su što komercijalno, što autorski obeležili period grandža. Ne grandža, grandž me zaista ne interesuje. Mislim, koji su obeležili period od 1988. kada sam prestao u ovoj knjizi da se bavim. Aha. Dakle, ovde je posljednji bend koji je nastao, to je Nirvana, koja je 1988. Dakle, od 88. do 2020. To će opet biti 50 i nešto autora bendova. Dakle, isti obim će da bude kao prethodna knjiga i nadam se, zaista bih volio sebe da nateram da sada to konačno završim i da to bude objavljeno do kraja godine. Do kraja ove kalendarske godine. Isti izdavač? Vidjet ćemo. Želim ti sreću. I ja sam sebi, da. A istinski ti želim sreću. Hvala. Bio si predsednik žirija prilikom dodale nagrada na 58. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu 2013. godine. Kako je to tvoje iskustvo biti predsednik žirija sajma knjiga? Čini se da je to veoma odgovorno mesto. Da li sam ja u pravu? Jesi, časti, to je jesi u pravo sad, čast, počast i sve ostalo, niko nas nije častio još uvek, dakle, nema mita, nema korupcija, nema ničega, eto, to je... Ja sam ti donao vodu, ti to, kažeš to da se nezdravo da, hraniš, samo Coca-Colu piješ, ja sam teo da te častim. Coca-Colu i kafu, da, ali ti ne učestvuješ na sajmu knjiga u tim kategorijama. Ja učestvujem sa knjigom, pesama, narodna knjiga i tako dalje. Ja sam generalno, dakle, putem Uluputca sam predsjednik tog Uluputcovog žirija na sajmu knjiga unazad nekoliko godina. Prošle godine se sajam knjiga nije dogodio, sumnjam da će i ovaj, tako da, eto, tu imamo neki diskontinuitet, ali generalno veliki je problem odebrati od mnoštva naslova za te kategorije koje mi imamo, dakle, monografija, fotomonografija, ilustracija, klasična ilustracija, oprema knjige, treba odabrati ono što mislimo da je najbolje, istorija umetnosti isto. To je posao. Živi, koliko ova članova ima? Troje. To je stvarno veliki posao za... Pa jeste, ali to se žiriraju oni koji se prijave. Mm-hmm. A generalno, manje izdavačke kuće se ne prijavljuju, prijavljuju se već. I ako je veća izdavačka kuća očigledno ima i više finansijskih mogućnosti da napravi dobru knjigu. I samim tim je problem što
manje izdavačke kuće bivaju pojedene zbog toga. Iako možda kvalitativno i po svim parametrima ilustracija i ideja imaju prednost u odnosu na veću kuću. Da, ali ne vredi. Da li smatraš da država Srbija i njene institucije dovoljno podržavaju kulturu u Srbiji danas i da li smatraš da su subvencionisani umetnici i subkulturni umetnici prepušteni sami sebi? Umetnik je uvek prepušten sam sebi. A što se tiče prvog dela, ako se odvaja od budžeta 0,01%, dakle, dovoljno je samo to reći. Kada bi mogao imao tu moć... Izvini, svojevremeno je u jednoj od susjednih država, neću da pominjem, pričam samo o organizaciji koncerata sada, njima je država ukinula da oni plaćaju porez, da bi organizator mogao da zaradi pare, da može da nastavi sa dovođenjem određenih bendova, bilo kojih bendova, programa, kako se to stručno kaže, jer ti programi u tu državu dovode ljudi iz inostranstva koji troše pare, koji bivaju tu 2-3 dana, 1 dan, nebitno, troše neke pare. To je u redu. I posle određenog broja godina su i njima uveli, ok, kao bore se sve, a ovde gledaju da ti uzmu sve. I kako onda ti, znaš, šta znači subverzivni umetnik? Koji si ti subverzivni? Subkulturni sam teo. Ma i subkulturni i subverzivni, ok, ovde je sve subkulturno. Ovde je sve subkultura, jer kulture nema. 0 bodova, gotovo. Nadam se da neće ovi moji danas da prođe tako sa 0 bodova kad igraju utakmicu, da ne pričamo o kome pričamo. Ja mogu da kažem svoje ime. Nemoj, jer mislim ovo će da se emituje u drugom terminu, tako da to nema veze. Da. Kada bi mogao imao tu moć, šta bi momentalno na likovnoj i novinarskoj i muzičkoj sceni u Srbiji i eks-jugoslovenskom regionu promenio? Odlično pitanje, ali na svu sreću niti sam Thor, niti sam Odin. Inače bi ovde onaj Mjolnir Thorov bi radio vrlo jako. I momentalno. Ne znam, dakle, zaista se trudim da se ne obazirem na ovo što se zove domaća rock scena sada, od kako sam prestao da pišem o tome. Ima zaista dobrih pojedinaca, ima sve, ali ljudi ne kapiraju kako se to radi. Ja ne mogu. Kako je i da li je COVID-19 uticao na tebi i tvoj likovni rad? Jeste. Naterao me je da sedim kod kuće u toku prvog neustavnog zaključavanja. I onda sam konačno rešio da se bavim mojom drugom knjigom, koja će biti preteča treće knjige, koja neće biti to, ali dobro. Ako postoji pitanje koje ti nisam postavio, a ti bi se naljutio što ti ga nisam pomenuo, slobodno reci na samom kraju ove emisije, dodaj šta još misliš da je važno i bitno da naglasimo gledaocima o tvom radu, liku i delu. Rad postoji i dostupan je svima, lik je ovakav kakav je, nekad je bio lepši, sada je ovakav, to ide valjda s godinama, a sve ostalo ne znam. Jedna jedina stvar je samo da ljudi treba da misle svojom glavom i ničijom drugom. Poštovani Davide Vartebedijan, jako ti se zahvaljujem na gostovanju u mojoj TV emisiji Brutalni dobronamernik. Moje ime je Milan B. Popović. Dragi gledalci, hvala vam što nas pratite svakog petka, kao i obično na TV Danga kanalu. Svako dobro i vama želim i do narednog petka se gledamo i slušamo prijatno.
Prijatno.